Ja sam Đorđe Bikicki, ovo je moja doma. Pa, ne znam, pretpostavljam ovako beskompromisnim pristupom. Ovaj, imam sreću, verovatno, i nesreću, ne znam kako da kažem, da mi nije primarni posao i onda nekako ne zavisim toliko puno, barem sa finansijske strane, tako da odluke su uvek, nikad nisu bile bazirane na eto, nekim finansijskim osnovama, tako da je ovaj, sve uvijek bilo podređeno kvalitetu. A ispostavilo se da je lokacija naših vinograda jedna od najboljih lokacija sigurno u Srbiji za proizvodnju vrhunskog grožđa, tako da najviše to ima veze, znači lokacija na kojoj proizvodimo grožđe, pa onda ovako neke druge odluke i naravno ceo tim ovaj, koji dovodi do finalnog proizvoda. Lokacija naših vinograda su severni obronci Fruške gore, selo Banoštor. Banoštor je jedino selo na Fruškoj gori uz Dunav, koje se nalazi na samom Dunavu, dok se naši vinogradi nalaze malo dalje u planinu, na samoj granici Nacionalnog parka Fruška gora, na jednom brdu, dve padine na samoj granici Nacionalnog parka. Eto, tako da to je mikrolokacija. Pa ne znam, verovatno, ajde i osnovni posao je okrenut ka ekologiji, tako da je ovo vinarstvo skroz okrenuto ka ekologiji, tako da tu dosta ima neke simbioze, ja rad sa sobom vodim i dalje, između ta dva posla, tako da, pa ne znam, meni sviđa ovaj posao zato što se polako ulazi u njega, ništa nije histerija, ništa nije odmah, nego nekako pustim spontano da me uvuče sve i sve više i više sam uključen. Nisam bio u startu toliko, više sam puštao neke stvari drugima u ruke, dok sada sve više i više vremena posvećujem samoj vinariji. Pa vino, ne znam, trenutno zbog vina, ajde mogu da kažem da ne pijem skoro druga, ni alkoholna, ni bezalkoholna pića, tako da svaki dan jednostavno vino je deo života. Ne znam kako drugačije da kažem. Proizvodnja se zasniva pre svega na organsko dobijenom grožđu, to je neka osnova, bez upotreba pesticida i herbicida u proizvodnji grožđa i u podrumu spontane fermentacije bez ikakvih dodavanja hemijskih proizvoda, znači koji mogu da dosta pomognu ili da odmognu jednostavno spontane fermentacije bez ikakvih dodataka. Verovatno posle najteža posle 2014. koja je bila onako najekstremnije kišovita, i od kojih je retko vinarija uspela ikako vino da napravi. Mi smo samo crveno te godine pravili. Ove godine nije toliko, ali do jako loša situacija. Mislim da nam je ostalo recimo trećina grožđa nam je ostala, preživela. Pamtimo puno kiše, april, maj, jun, pojavu pepelnice, jednostavno već tad se to zapatilo u vinogradu i nije se oplodila loza kako je trebalo. Tako da dosta toga je izgubljeno tada još.
Ja uvijek gledam stvari sa malo lepše strane, ponekad možda i preterano, tako da mislim da je dosta i ljudskih grešaka ove godine dovelo do toga. Mislim da nije moralo toliko da bude gubitaka, a opet ekstremna je godina u pitanju, tako da dugo nismo imali ovako nešto i priroda nam pokazuje da ne bi trebalo ovako često se dešavaju ovakve godine. Nasuprot, bilo je puno sušnih, ekstremno sušnih godina iza nas, tako da, eto, nadam se optimistično da se neće ovo ponoviti barem sledećih 5 godina. Skoro sam pročitao da se, nažalost, 40% srpskih vina napravi od ove grožđe iz Makedonije. Nažalost, eto. Mislim da to nema i nikakav identitet, onda i mi apsolutno se borimo protiv toga i zalažemo se, potenciramo ono što je naše, sa našeg teroara stavimo u prvi plan da istaknemo, jer je to naše bogatstvo i to je poenta. Nije poenta koliko si vešt u podrumu, nego je poenta koliko dobru sirovinu imaš. Ista je pomoć država za sve, kao vinare, ima malo veća pomoć za organsku poljoprivredu, ali jednostavno mi imamo svoje mesto na tržištu, pre svega internacionalnom, i ne gledamo ništa kao konkurenciju, više gledamo da stvaramo neku pozitivnu energiju, radimo ono što mi dobro znamo i uopšte nemamo potrebe da se borimo nešto sa drugima. Imamo naš neki svoj put. Hajde da krenemo od tima. Mislim da je srž svega poverenje i ljudi koji stvaraju taj proizvod. Nikad ne treba koristiti ja, nego uvek smo mi u pitanju. Tako da mnogo ima stvari gde ljudski faktor dolazi do izražaja. Tako da to što se tiče tima, ja volim da se okružim ljudima koji imam poverenja i da im dam slobodu. Mislim da je to nešto što dovodi do progresa. A porodica, pa ne znam, ja sam odgajan porodično poprilično i ja sam zasnovao porodicu i sestra moja ima veliku porodicu, tako da uvek mi je u glavi to što se stvara da se sve radi zbog porodice, da bi porodica nastavila time se bavi. Ne želim ja ovime se bavim do 80. godine. Sin me skoro pitao, koji ima 5 godina, tato, hoćeš ti nama da ostaviš vinariju? Kažem, jedva čekam da porastete što pre, da krene neko nešto da radi. Mislim, to je cela poenta. Pa u Srbiji nismo nešto bili pretrano agresivni na tržištu, nije nam to poenta, više ne je poenta da ljudi organski to shvate nekako, da se navuku, da se osjećaju kao to da otkrivaju. Tako da nemamo neki poseban tim koji obilazi komercijalne restorane i uglavnom je to neki fine dining ili neki restorani koji dosta vode računa koja vina imaju na vinskim kartama. Nažalost, smanjuje se broj takvih restorana. I vinoteke, sad već ima specijalizovane vinoteke koje prodaju ili prirodna vina ili organska vina. Tako da, nažalost, uglavnom je po Beogradu to. A što se tiče inostranstva, ja volim, kažem, ne znam, od tamo Zapada Amerike i Meksika, pa tamo do Japana i Južne Koreje i sve između. Ja iskren da budem, kad sam ulazio u svet prirodnih vina, uopšte nisam znao kolika je ta scena. Nisam se kretao i zbog porodice i zbog prirodnog posla, nisam imao toliko vremena putujem. Ispostavljao se da je svet prirodnih vina totalno otvoren svet, gde nije uopšte bitno dakle dolazi proizvođač, nema nikakve te neke segregacije i iznenađuje me iz dana u dan koliko vina iz Srbije dobijaju prilike. Jedino što je bitno, dobiješ priliku, a priliku dobiješ svakako i onda samo dolazi kvalitet. Tako da ima sada, svako tržište vole nešto specifično, neko voli, negde je bitna cena, neko voli jeftinije, neko voli skuplje, ali nema preterane podele i uglavnom su ljudi oduševljeni, uglavnom na svim tržištima raste izvoz, onako neki stabilan progres, tako da...
Pet Nat ili Petola Naturel jeste prirodno prenušavo vino ili ajde seljačko proizvedeno prenušavo vino tako što vino koje je pri kraju fermentacije se stavi u flašu, zatvori se da u flaši spontano završi fermentaciju. Nakon toga može da odležava pola godine, godinu, godinu i po dana, nije bitno. Može taj talog posle se skine, ne mora da se skine, to su sad sve neke finese, ali prirodno prenušavo vino. Znaš kako, kad vidiš ovakvu flašu i kako je zatvorena, odmah prelaziš sigurno drugačije nego prema pivu. Tako da, pa iskreno sam bio baš pozitivno iznenađen. Ne kažem da sam imao sad neka negativna očekivanja, ali podsjetilo me baš i na neke eto pet natove i neka su me baš onako oborila s nogu, mogu da kažem. Prvenstveno bile one čokolade, a najviše ovo, moram da kažem, od Dunje. Ja mislim da je to sjajno. Mislim da sva ta neka sinergija na izgled različitih tipova proizvodnje, ako može zajedno nešto napravi, sjajno. Mislim, obilazeći sad, već u zadnjih par godina, sajma prirodnih vina, ima puno tu kombuke, ima puno sajdera, tako da već se to meša. Kraft pivarstvo i prirodno vinarstvo baš imaju puno, puno zajedničkih stvari. Pa ne znam, meni je onako uvek, ne radimo mi ništa na nekom ozbiljno profesionalnom nivou, više radimo po osjećaju, neke trendove pratimo, ali nije to neko ozbiljno planiranje, više je ponudimo ljudima nešto što, ne znam, napravimo i svidi se uglavnom ljudima, nismo imali neke neuspešne eksperimente, ne znam. Ja teo sam izgovorim go with the flow, pa ali apsolutno bio mi je, ali nisam teo da koristim engleske, ali to je go with the flow, jeste. Sad smo baš prebacujemo proizvodnju na novu adresu, na Frušku Goru, dolazimo polako, tako da, evo, berba je u toku, baš je dinamično, više nego ikad pre. Tako da, eto, sada, ajde mogu da kažem, nismo u našoj vinari, ali smo iznajmljeno i tako da skoro da je naša. Tako da su to neke situacije gde možemo prvi put i da ugostimo ljude od narednog proleća, nadam se. Organizujemo neke degustacije, možda počnemo sa degustacijama u samom vinogradu, što je ono ideja koja mora se realizuje i to je najbolje moguće mesto da se piju vina u nacionalnom parku, u našim vinogradima, to je poenta cele priče. Pa ja imam jednu, volim poprilično da sanjam i da razmišljam i 10 godina napred, tako da moja vizija je da mi imamo jednu, mi sad radimo organsko grožđe, ja bi sutra voleo, ko zna šta to znači da radimo biodinamičku proizvodnju, ali da proširimo to i van granica vina, da imamo jednu ozbiljnu tamo biodinamičku farmu i sa životinjama i sa nekim drugim možda voćima, povrćima, možda i masline neke na Frušku Goru, možda došlo vreme za to, tako da volio bi da, eto, jednog dana za 10 godina tamo postoji više od vinarije. Znači, to je neka vizija. Da se ne ograničujemo samo proizvodnju vina, nego jednostavno uz poštovanje prirode na tako idealno mesto možemo da napravimo još i veće stvari. Dakle, održivost. Apsolutno. A za dogmu, voleo sam, ja sam dosta kasno počeo vino da pijem, bio sam i sportista i onda nisam pio alkohol,
Pa sam, prvo sam počeo pivo da pijem i to, ova, belgijska piva i dan dalje su mi favoriti. I onda, ne znam, kad se otvorio na Dorćolu... Majster za pivo, ili Miners? Miners. Tu se, jeste, tu, tu smo išli još od starta i onda posle tamo u Balkanskoj ulici, kako se zove, ono veliko pivo, I onda, pa čuo sam dogom o počuvenju, kako je tako, kako su počinjeli krat pivare u Srbiji. Ne mogu tačno se setim, ali ti godina, eto. Interesuje mene pivo, nažalost sad ga ne pijem toliko, jer pijem puno vina, ali volao sam da pijem tako neka specifična piva. Specifična piva, koje je omiljeno dobro na specifično pivo? Definitivno ovo koje je ispred nas. Pa, ja najviše verujem u energiju, verujem u neku pozitivnu energiju, širenje pozitivne energije. Ajde, mislio sam nekako i ovde, možda danas, ovaj, kod tebe završio. Mislim da je to cela poenta. Pokušavam kad dobijem neke negativne vibracije, što ono, lakše da ih apsorbujem, ponekad i da zanemarim, i da se okrenem uglavnom pozitivnim stvarima. Mislim da je to, ovaj, ako već imaš opciju to da radiš, mislim da je to onda malo i posao da se radi na neki način, da se širi pozitivna energija, mislim da to može puno toga dobro da donesem.